Izložba karikatura, ilustracija i naslovnih strana Užičkog nedeljnika Vesti pod nazivom Pogled iza štafelaja autora Radomira Vergovića, poznatog užičkog slikara, otvorena je sinoć u Gradskom kulturnom centru. Izbor radova nastalih od 1972. do 1992. godine, kao i istoimenu knjigu koja je predstavljena na otvaranju izložbe, zajednički su radili Vergović i Zoran Jeremić, užički književnik i novinar. Prema mišljenju dobrih poznavalaca likovne umetnosti, Radomir Vergović je svojim stvaralaštvom obeležio srpsku likovnu scenu. Ima preko 40 samostalnih i 150 grupnih izložbi. Osvajao je brojne nagrade i priznanja, ali je veoma značajno i ono što je godinama stvarao iza štafelaja. Pa ja sam u stvari slikar, ali sam radio u novinama kao likovni tehnički urednik i po pozivu sam radio, naravno, prelom novina, ilustracije u novinama, naslovne strane, karikature, tako da sam ja čitav jedan opus napravio iza štapelaja. Ja sam paralelno slikao, izlagao i iza toga sam radio. Nisu me grdili što radim te stvari, tako da ja imam iza sebe jedan opus radova koji se odnose na karikaturu, ilustraciju, novinsku, na naslovne strane, uređene knjiga i taj grafički dizajn. E, na osnovu toga sam ja odlučio da to sve skupim na jednom mjestu i da to saberem i da to ostane, da kažem, da prikažem neka Vesti koja je jedna sjajna novinska kuća sa dobrom tradicijom ima i, što kažu, poštampano i zabeleženo nešto što sam ja ostavio tamo njima. Presudno je bilo ono što mi je ostalo, što sam imao sačuvano. Jer, recimo, ilustracija je beskrajan broj. U svakom broju Vesti su bile reportaže, priče o ljudima koje sam ja ilustrao. Dakle, to je veliki broj. Onda imali smo mi list za decu, gdje su deca užička davala svoje literarne radove, likovne, i to sam isto posebno ilustrovao, tako da je toga puno. Ono što sam ja uspio da sačuvam, evo, to je tu ovdje pred ljudima. Ostalo, koliko se ja sećam i koliko se drugi sećaju. Kao likovni i tehnički urednik Vesti, Radomir Vergović je godinama naslovne strane ovog užičkog nedeljnika rešavao svojim upečatljivim, oštrumnim i domišljatim karikaturama, a danas Vesti izlaze u koloru i to je po mišljenju Vergovića sve pokvarilo. Moram vam reći, to je moje mišljenje, da je kolor pokvario sve. Zapravo, Vesti su, sve informacije su praćene fotografijama. I to je, kolor su fotografije, naravno, crno-belih više nema. I one na neki način vizuelno ispunjavaju taj vizuelni prostor, tako da tu neka crno-bela ilustracija više nema što da traži. Dakle, to su se promenile neki uslovi, neki načini prezentovanja Vesti i to je to. Šteta. Zoran Jeremić ističe da je u užičkom kraju ovo jedinstven opus karikatura i ilustracija u kojima se autor nije bavio portretom, već situacionom karikaturom, direktno ukazujući na društvo i anomalije u njemu. Mi uglavnom poznajemo Rada kao sjajnog slikara, čak i kao glumca, mnogo više nego kao čovjeka koji je radio karikature, i to je da je se sjajno radio u vreme ili kada ih je radio, a ispostavilo se da ih je radio u nekom periodu malo duže nego što se zna, negde od 72. godine do 98. I nekako je taj njegov deo opusa uvek ostajao po strani, i kad gledate one njegove monografije, to uvek nekako bude na kraju. I onda se meni učinilo da bi zaista bilo vredno truda da se to nađe sve u jednoj knjizi. I onda smo zajedno napravili taj izbor. Tu nije ušlo sve. Nešto toga se vidi na izložbi, nešto se ne vidi i tako dalje.
ali mislim da je ovo jedinstven opus, ne samo u njegovom stvaralaštvu, nego uopšte malo je, gotovo nimalo, ja ne znam nikoga u Užicu i okolini koji ima ovakav opus karikatura. Tako da ovo nisu samo karikature koje su iznuđene, jer je Rade bio likovni urednik u novini, u vestima, već su to bile njegove refleksije na ono što nas okružuje, na stvarnost, na društvo, na anomalije kojih naravno ima puno i bit će ih očigledno. I Rade je, mislim, kao sjajan, veliki, kako bih rekao, crtač i kao čovjek koji sjajno misli. On ima ni čak i dve, tri knjige, ili, kako da kažem, razgovora njegovih, gde se tu zaista vidi da je Rade, ima taj, da kažem, ercovski duh i da ume da brzo misli, brzo reaguje i brzo i duhovito, lucidno, jasno komentariše ono što im se događa. I mislim da je to vrednost ove izložbe, ne samo da vidimo šta je bilo, nego i šta će biti. Vergovićeve karikature na naslovnim stranama tadašnjih vesti bile su često mnogo oštrije od onog što piše u samim novinama, ali treba istaći činjenicu da uprkos tome nikada nisu bile zabranjivane. Znači, ta Rade je jedno fino učiteljsko dete i on nije, kako da kažem, ambiciozan čovjek koji je po svaku cenu želeo da čuju drugi šta on misli. Njemu je slikarstvo zaista dovoljno, ali sticajem okolnosti, sretnih okolnosti, što je radio u novini u kojoj smo radili zajedno, ja i mnoge kolege koji su večeras ovde, on je zaista u jednom periodu davao neke komentare koji su mnogo oštriji od onoga što piše u novini. To je meni bilo interesantno. Vidite, kad vidite naslovnu stranu vesti, kažete, zar su ovako vesti bile hrabre, kao što je Rade to uradio na naslovnoj strani. Čini mi se da, koliko ja znam, a proveo sam dugo u vestima, da nisu baš tako bile hrabre, ne zato što mi su bili hrabre ljudi, nego što je takva bila direktiva. Tako da je Rade pokazao taj dobri duh Užica, taj famozni erski duh i više nego što je trebalo u novini, što govori o njegove hrabrosti, smelosti, odvažnosti i na kraju krajeva možda i da on kaže koja je cena toga, jer zaista kad vidite neke karikature iz onog vremena kad se to baš nije moglo govoriti tako olako šta se misli o vlasti i politici, onda se vidi da je Rade bio, kako bih rekao, pritajeni zmaj, kako bih se to rekao. Pored toga što je vrhunski slikar, pomenimo i to da je Rade Vergović bio i gimnastičar, talentovani glumac, pa je svojevremeno bio partner Mileni Dravić u filmu Vrata ostaju otvorena. Bavio se grafičkim dizajnom, a likovno je opremio preko 300 knjiga i publikacija. U novinskoj izdavačkoj ustanovi Vesti bio je zaposlen kao likovni tehnički urednik od 1968. do 2000. godine. Zapravo, čitav radni vek proveo je u nedeljniku Vesti.